Danas smo potpisali ugovor sa Ministarstvom za brigu u selu i sa zadrugom Retkocarski med, jedan projekat gde u vrednosti blizu 7 miliona dinara, koji će formiranje ove zadruge će zaposliti 6 mladih ljudi, znači svi su ispod 40 godina, od toga je 4 žena, što vam posebno raduje. Oni će se baviti proizvodnjom meda. Imamo izvanrednu saradnju sa Ministarstvom za brigu u selu. Imali smo pre dve nedelje izuzetnu organizaciju Miholjskih susreta sela. Zatim smo takođe preko ministarstva uspjeli da obezbedimo jednu seosku kuću sa okućnicom, gde smo takođe ostavili jednu mladu porodicu na selu, što je u stvari i naš cilj i lokalne samouprave i države Srbije, da što više ljudi zadržamo na selu, a pre svega opština Medveđa koja se nalazi na administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom, tako da mi je veoma značajno da svi mladi ljudi ostanu.